I ćao svima ljudi, s vama je Spaske sa kanala Stefan Krečko i evo igramo, kao što vidite, po prvi put na mom kanalu Clash of Clans. E sad, ovo mi je profil, imam dva profila, ovo mi je kao neki bolji profil. Na sam imao više gemova, ali tako da ne pričam. Evo opet sam počeo da snimam. Imao sam neki stvarno obaveze, znači zanemario sam YouTube skroz, ali evo sada sam opet tu. I kako se zove, danas smo tu da pokažemo, da vam pokažem šta sve imam i kako imam i šta je sve to. Ovo je neki od najboljih update-a uopšte u igrici od kako je igram. Pre svega onda da krenemo, prvo neko me napao, dobro, baš me žiga. Popravimo sve ove, da, ovo su bacili. Kliknete na jedno, ono sve pokupi. Ne znam kod mene to pre nije radilo, sada radi, pogledaj. Nemam nešto puno par, imam ovaj čest, to kupim. Znači ne znam da se kupi taj čest uopšte. Trenutno mi se grade ovaj Cannon i Mortar. Cannon na 7. nivo, a Mortar na 3. Imam dva Wizarda, jedan pored drugog. E sad što se tiče novih stvari, ima ovaj brod, kao vodi vas na novo ostrvo. Ovo je fenomenalna stvar. Pre svega što je to fenomenalna stvar, dodali su ovaj kao gem mine. Jeste da on za bukvalno jedan dan vam daje jedan gem, ali kad je džabe, što da ne. Vidite, evo vam iz ovo, preporučite mi nekako kako da što bolje napravim da bi što više uspeo da dostignem. Znači imam 3 ova kampa. Sad ćemo odmah ići ovaj attack. I naravno preporučite mi neku dobru strategiju za napad. Nemam blage veze sa životom. Mislim da su sad ubacili neku vrstu novog Tesle. Aj makar mu to halu uništi. Da li me zezaš? Pogledaj koliko mu je ostalo. A daj! Koliko sam skinuo? 38 damage. Solidno. Koliko je on meni skinuo? Victory. On je meni 25. Da imamo replay. On je meni 34%, bože. Uvijek gledam ovaj replay da bi znao da grešim. 34%, znači super. Idemo retro kome. Pobedio sam sad, imam 170.000. Ove pare sakupljam da bi upgradeovao. Tačno sam znao da će nešto da mi stigne, znači dok snimam. Znači ne verujem. Znači snimam na telefonu, realno ne volim preko kompa da snimam. Da, za sljedeći izazov pišite mi neki challenge uradim, inače ovo mrzim me da prolazim. Pišite mi neki challenge u Clash Royale da uradim. Lupam da napadnem s nečim ili tako neki challenge, ali normalan za 42. nivo. I za Town Hall 6, ja mislim, da. Znači nemojte nešto sad... Ups. Pogrešan dug. Nemojte sad nešto preteško. Idemo, napašću ovog. Jer realno želim da stignem do kraja. Dobro. Imam Wizard. Ovdje i ovdje. Ovdje je kraj. 39 damage. A dobro, nema se, ovo sam odigrao ko pravi noob. Čisto onako, da ne bi sad nešto bilo. Da, i ako imate neku igricu za telefon da preporučite ono, ali nemojte nešto što ima sve igra da se prelazi 3 godine, znači to me nervira jako. Znači neka igrica kratka koja može da se pređe za 20-30 minuta, ono. U stvari imam već u planu jednu igricu koja toliko malo traja, zabavne, da kažem. I... Da, je li igra neko Minecraft od vas? U stvari je li igra, gleda neko?
Nije mi problem, to mogu da snijem, to volim. Inače, ne znam ni u kom sam klanu, klan je pa cheat. Pa ko čita? Ne znam šta da kažem više, znači ono stvarno. Vidim da sam sve izgradio ovdje. Nisam, ostalo mi je ovo od 500.000. Nikako mi se ne da ovo da izgradim, samo to jedno mi je stalo, ja mislim. Na svim ovim. Samo to jedno i prelazim na sljedeći nivo. Na sljedeći hal, ovaj town hal. Mislim da sam sve na budžet do kraja, mislim, nisam siguran, ali to ću da proverim. I ništa, znači ono, ako imate neku ideju za challenge, slobodno napišite u komentar. Ideju za neki klip, slobodno komentar. I da ne dužim više, znači ovaj klip je vjerojatno dosadan. Bukvalno sam pokazao nove stvari u ovom Clash Royale-u. Bože, Clash Royale. Da, Clash Royale ću ponovno da snimam. Ajde, uradit ću još jedan napad. Čisto sad kraj klipa kao fight. Da vidim. Ovo ima Teslu. Dobro, kako mi trebalo? I opet konu. Ja tako izbacim sve odjednom, ali zato Viktor. Treba bi češće da snimam ovaj Clash of Clans, ja kad igram sam nikako ne mogu pobediti. Ima sad još ovdje, kaže, često dobijem 35.000, a za 3 pobjede 50. Stvarno, 162.000, šta beše imam ovdje da kupim? Armis, a nemam ništa. I ovo sam sve sam bukvalno izgradio, sad samo čekam da upgradeujem ovaj town hall. Bukvalno čekam da upgradeujem ovu kuću koja je 200.000, a nešto bilo mrzelo, debilo. I neću više da smaram, znači ovaj klip se odužio. I šta da kažem, ništa ljudi, pozdrav, vidimo se u sljedećem videu, naravno lajkujte, šerujte, subscribeujte video. Pišite dole komentare, jel vam se sviđa da snimam Clash of Clans i to.